Dragi ljudi, znači upravo me probudila ova uzbuna za tornado. Ne znam da li čujete, ali stigla svima poruka na telefonima da će tornado da udari. Tako eto, ako ovo preživim, biće jedno lepo iskustvo, mislim lepo iskustvo pod znacima navoda. E čujete? Stalno se pale sirene. Pale i gas. Tornado treba upravo da prođe kroz ovaj terminal. Sad ću da pitam ove iz line hola šta da radim. Sorry, Greg. Yeah, I was just wondering where do I have to go? Is there a shelter? Okay, thanks. Bolje bre da uzmem ja svoje dokumente i dakle, očigledno, dakle, dolazi tornado. Mislim da bi bilo možda najpametnije da ja parkiram ovako između prikolica kamion u slučaju da tornado počne da nosi stvari, granje i to, da ima ove dve prikolice, da ima dve prikolice ovaj da se zaštiti. Znam da nije namenjen, pokušat ću nađem negde gde su 253. Ako izgubim ovaj kamion, izgubio sam i posao i sve. A ono što je najvrednije, ja ću da ponesem sada sa sobom. Pošto ne znam da izađem na put, ne znam da li je gužva, da li je to, i ako me zatekne na putu. Ovako makar nadam se da će biti zaštićen sa tri strane. Nadam se su ovo pune prikolice, pa da će imati težinu da ostavili svoje kamione. Sad ovo možda nije baš propisno parkiranje, ali vidjet ćemo. Možda će mi se ovo mnogo više isplatiti. E tako. Tako. Znači, logika meni govori da, što duva sad vetar. Logika meni govori da je kamion zaštićen sa tri strana. Aj guvu, imam da guvučem još malo. Ovo je najbolje mesto. Ovo je najbolje mesto koje
koje imam za ovaj kamion. Mislim, ne znam da bi dalje. Nešto najbolje. A možda je bolje i da se sad cipam gorivo, čak sam vidim koliko imam. A ovo imam četvrtinu rezervoara. Jo. Ako preživi ovaj kamion, ovo dobro će da bude. Evo ga. Evo ga u pičku lepo mati. Jebem ti sunce. A ja se bežim odavde, fazon. Jebem! Jej, ja ne mogu da ti u pičku lepu materi. Koga jebe? U pičku lepu materinu. Joj. Ma koga jebe? Holy shit. E, Sale. Alo. Če? Alo. Alo. Ej. Alo. Šta je ovo? Joj. Znači, za sekund sam sav iskasio. Pogledajte, mokar sam do gaća. Za sekund. Majko moje. Ujebem ti sunce. Get in, dude. Now that the engine's going, it's time to put the exhaust on it, do some test drives, and hopefully get it back to George. We've tried five different manufacturer seals to fix the 1960 power steering pump leak. Alo. They were all supposed to work and none of them did. Yeah, Matrush. So now alo. I'm going to have Steve install a pump seal that's not supposed to work, but hopefully it's the key and it will. Hey, Steve. Yeah. Any luck on the latest seal for the 60 Lincoln? Yep. I don't know where you got it from, but it's all sealed up. You're saying it worked? Yeah. So far. Can I see it? Yep. Try not to run my ass over. Okay, turn to the left, turn to the right, not a drop. Hello, I'm a Trish. All right.
E, sad se čujem. Čuj, ako ti bude sjeban kamion, samo da znaš. Da, ako može da ti bude sjeban kamion, samo da znaš, ja sam ga zaštitio koliko sam mogao. Udario tornado. Tornado, jeste. Ovaj, fazon, pa ja sam i dalje u terminalu, nam se neće proći kroz sam terminal, ali ovaj, stavio sam ga između dve prikolice, pune, one 53-ke. Svi smo u line hall, nemaju sklonište, ali kao da su tu kao najdeblji zidovi. Pa ne. Pa je fazom, svi smo ovdje u line hall. I znam, nemaju sklonište. Znači, svi imam zasvirao telefon, ovaj... Ja sam jedva izvukao, izašao živ, imam snimak. Baš cool izgleda. Fazom, nisam mogao dišem, koliko jako vetar duva, ne možeš da dišeš. Bez zezanja, to je prvi put da sam doživio u životu. Znači, toliko jako vetar duva, ne mogu da dišem. Znači, znaš kako imam snimak ovaj fazan, sve sam to snimio sa GoPro-om. Tako da, eto. Pa još duva, još ne smijem da izađem. Baš. Javim ti se, ajde. Ćao. Ništa, ljudi. Da ne čekate ovdje sa mnom. Ovo se. Uvedem kroz tornado. Vimš. Izgleda sad je dosta mirnije nego što je prebilo. To opet ne mora ništa da znači. Ništa. Ovaj... To je to. Ako bude bilo nešto zanimljivo da se nešto dešava, ja ću paliti kameru. To je to. Dakle, ljudi, izgleda je prošla opasnost. Mislim, i dalje... Ovaj... Duva. Znači, mokar sam ko miš. Ovaj... Mislim da će da nas udari i drugi talas, ali ovaj bi trebao da bude glavni. E, ja sam dolazio odande. Znači... Da sam ušao beše kroz ova vrata. Jeste, mislim sam ušao kroz ova vrata. Jel mi verujete, ljudi, znači, jedva da sam došao do ovih vrata. Znači, nisam mogao bukvalno da hodam koliko je jako duvao vetar. A najjača stvar, prvi put da doživim da od vetra ne mogu da dišem. Znači, koliko jako, teško objasniti, znači, samo onaj koji je bio u takvom vetru može da zna kako je. Znači, toliko je duvo jako da ja nisam mogao da dišem. Ništa, sad se razvedrilo. Ja ću da se vratim malo u krevet. Ovaj... Ja ću se vratim u krevet i fazon. Kad ustanem... Imam da nastavim tur. To je to. Dakle, ne znam koliko vidite, ali ova aplikacija pokazuje gdje je tornado prošao. Znači, vidite ovu crnu boju, to je kao užasno visoki vetar. Tako, evo, da vidite gdje sam ja. Vidite kako je me zakačio malo ovaj tornado. Znači, nas je samo zakačio tek toliko, nešto jako, jako malo. Nismo baš bili u samom centru. Pa ste vidjeli koliko je jako duvo. Znači, nisam mogao da stojim na nogama. Prvi put da mi se desi da ne mogu da dišem od vetra. Znači, toliko jako nabija pritisak da ne možete da dišete. Ali mislim da bi to bilo ono što kažu najopasnije je prošlo.
Ne vidim ništa da se formira. Ovo pokazuje kad je vreme. Ovo je u posljednjih sat vremena. Ne znam koliko ovaj GoPro to snime. Ništa, to bi bilo to. Mislim da je najgore prošlo. Sad ću da nastavim da spavam, pa ono. To je to. I nakon što sam preživeo ovaj dodir sa tornadom, vreme je da se malo i počastim i naspavao, vreme je da se malo počastim, upravo sam zakačio prikolice i sada mi popravljaju ABS i zamenjuju jedno svetlo, jedan marker koji ne radi, tako da ne znam koliko će to da potraje, ali da vam pokažem šta jedem. Znači, jedem ruski brodinski hleb, najbolji hleb koji postoji ako mene pitate. Znači, ubedljivo najbolji, 700 grama, a pogledaj kolicni je hleb, kako je upakovan, uopšte nije kao oni američki koji su puni vazduha. Ovo je bukvalno, pojedete 4-5 kriške i vi ste siti. Tako da, sad ću da malo presečem, a da vidite s čime ću da namažem. Našao sam neki rumunski ajvar. Znači, oduševio sam se. Našao jednu rusku prodavnicu, tačnije. I prodaju sve i svašta. Nisam vidio ništa domaće, u smislu srpsko i tako. Ništa ono... Dobro, vidio sam bugarsko. Ima dosta bugarskog, ima dosta rumunskog, ima od ove Litvanije, ima beloruska, ima i ukrajinske robe. Tako da sam se nakupovo... Opa, izgleda da je ovaj gotov. Sad ću da vidim. Pa ću nastaviti ovo da mu ne blokiram saobraćaj. Da vi znate kako ovo je lepo miriši. Kako, mislim, neopisivo. Ovo je ubedljivo najbolji hleb koji postoji. To ja mogu da kažem sa garantom. Ništa, idem da vidim, pa ću nastaviti ovo da jedem i da pričam. Dakle, kako je uradio, sad ću, pokazat ću vam, svaka mu čast, fazon žice, vire. Ali, boga mi, za ovaj ABS sam ga namatretirao dobrih 2,5 sata. Što je bro? Znači, dobrih 2,5 sata sam namučio dečka. Sada. Eto, ja više gledam sad prikolice nego što gledam napred. Pazon, ako sam mogao da sačekam skoro 3 sata da mi ovaj lik popravi prikolice, hvala, mogu još da sačekam nekih 15 minuta da jedem. Ali taman da uradim pre-trip, kao što vidite, ABS svetlo se ugasilo. Čim pređete 5 milja, on se tako resetuje. Okej. Palimo sva 4 za pre-trip. Prvo proveravamo žmigavce, svetla, sve radi okej, sve u fullu. Ovi markeri, konekcije znam da su dobro, jer znam kad kočim. Ovi isto markeri gore rade, ovaj ovde sa strane, ova radi i sad ne znam da li vidite, ali vidite kako vire žice. Kako je uradio, svakom u čast, to se uvuče unutra, ali ovaj uradio, ali dobro, mogu da ga razumem, 3 sata sam ga matretirao za ABS.
mora da skida i točak i sve. Rade to. So, bi trebalo da radi, jes. Dobar, dobar. Sve dobro. Ovi su bili ispod, tako da nema tu šta da gledam. Lanci, katanci. Stale za jebancije. Znam, peti prst je dobro, zato što sam ga dovukao do ovde, a uradio sam inače, samo da vam kažem, sam već uradio jedan pre-trip, pa mi nije prošao jer nije radio ABS i nije radio marker, pa sad radim ponovo, ajde, čisto radi ono sigurnosti, malo, ja sam već ovo sve radio, tako da, vidite, nove gume. Ništa, da nastavim šta sam započeo. Evo da vidite ovaj rumunski ajvar. Ja kad sam video ovu reč ajvar, ja sam se oduševio. Prosto sam se oduševio. Više mi se možda sviđa onaj naš domaći ili makedonski ajvar, oni su isto jako dobri, mada ovo je isto fantazija. Čini mi se da oni ne stavljaju beli luk, a mi stavljamo. Ali sem toga razlike gotovo i da nema. Predivno. Znači, predivno, evo vidite kako se lepo razmazuje. A našao sam i ovu rusku slaninu, znači, čini mi se iz područja Moskve. Znači, znaš kako miriši? Miriši isto kao kad uđete u one naše mesare, pa tamo prodaju sve i svašta dimljeno i to. Hrana nam je bukvalno identična. Mislim, nije identična, ali jako slična, jako slična. Vidi se da ima iste korene. Zato ja mislim da bi mi, ne bi bilo loše da Srbija uđe u sastav Ruske Federacije, iskreno da vam kažem. Znači, mnogo smo slični. Mnogo. Ja bi vodio tako neku politiku. Sad ne mogu da čekam više da namažem ovo treće pače, to ću poslati. Kako lepo miriše ovaj hleb. Taj brodinski hleb, ja mislim da treba se prodaje u svim našim prodavnicama. Da vi znate koliko je ovo dobro? Fantazija, fantazija. Ovo je nešto... Ljudi, ovo je nešto najlepše. Sada uopšte neću da idem na ove truck stopove da jedem. Imam lepo samo da nagomilam. Ja sam kupio inače dovoljno hrane za $70. Kupio... I ajvar. I kompot. I neki džem. Ruski. Kompot, ruski. Gledajte. Ukrajinski sok. Isti kao onaj naš. Isti ukus. Ja kad sam probao ovo, oduševio sam se. Oduševio. Onaj gusti sok. Gledajte. Kompot. Kompot, ruski kompot, bez konzervanca. Vantivo. A ne, ovo je zapravo poljski, izvini. Ovo je poljski kompot. Fantazija, znači poljski kompot. Onda evo ovaj ruski džem, šta je ovo, da li je marmelada ili... Ne znam šta, ali mnogo je dobro. Inače, i ove... se zasladim s time. Onda naravno imamo i drugi vid kobasice, isto, samo je ova je sušena. Ova je malo masnija ako mene pitate, ali isto jako lepa. Onda, iz Litvanije najlepši sladoled, mislim ono, ovo je fantazija, da probate ovaj kao cheesecake. Ali zapravo, u stvari ovaj nije, ja sam teo. Ima jedan jako sličan, isto ovaj brend, samo sa makom. Znači, ovo poppy seeds, mak. Znači, ovo je fantazija. Vi da znate koliko je ovo dobro. Znači, ovo se pravi u Litvaniji, čini mi se. Lituanija. I... Da,
Znači sad ću staviti ovo u zamrzivač. Znači fantazija, ljudi, ja ne mogu da vam opišem koliko sam srećan što jedem ovo. Inače, ajde, sad ću ovo lepo da ručkam, pa fazon nastavit ću da snimam za pitanje i odgovore, možda kad budem stigao u onaj tamo drugi terminal. To je za ovaj dan to, što se tiče snimanja. Ljudi, dakle, ovo je još jedna jako opasna situacija. M klizav put zbog ove kiše. M jaka, jaka, jaka magla. I sada trebam da se snađem u ovoj magli. Pravo da vam kažem, razmišljam se da stanem negde pokraj puta i da ugasim sva svetla i da sačekam da ova magla prođe. Stvarno se ne vidi ništa. Kao što vidite. O, to jest kako, kao što ne vidite. Ništa, ipak ću ja da okačim pitanje i odgovore u sledećem videu. Bojim se da ovaj video ne bude predugačak. Tako, to je to za ovaj video. Ja još za nekih, hajde da kažemo, sat vremena bi trebao da stignem do terminala, pa ću ovo vjerojatno sutra i da montiram i da okačim. Ništa, veliki pozdrav iz Pensilvanije. Ćao!